ako sa vraćam unazad, njeno slobonašmanje bilo itekako, kao se kaže to, bi ona bila podređena itekako samo sebi. Ona je bila užasna prema svima, samo ne prema njemu. O tome ja pričam cijelo vrijeme. Prema svojoj porodici, sad ti ja upravo to pričam cijelo vrijeme. Samo ne prema njemu. E to pričam, brane, i večeras skoči i brane ga životu kralj. Ma treba vas kralj. E to da, i večeras isto. Ti ispada da njega braniš, a druge sve ljude denutera na školu. Gledaj neko stvar, ja sam ustao javno, samo moment. On je radio svoj svoj radio, svi se piše ovdje po meni. Po njima ne nego po meni! Ja stojiš u zobranje i ispred za meni su smiješno. Večera svišći nas zove, a prije svoga ustaje godine i brani ga života. Malo mi se su kosili svoj principi. Mislim, realno stvar. Realno govorim. Ja skažem, tu sam za tebe, nikakav nije problem. Jutro sam rekao, pazi šta pričaš, pa šta radiš. Poštenije bi bilo da si, i jučer je bilo kada si ustao, ne samo prevara, nego taj čin koji je uradio, koji znaju svi gledalci, ne želiš da ga spominješ. Neću da imam. Govore da je nasilnik, da je istina sve što je pričana. Ne, svi znaju, onda svi znaju, neću da dozvolim to iz mojih usta. Ma neću iz mojih. Prosto neću. To je to. Ok, ništa sporno, ali onda nemoj da se sad kažem. U pravu si, u pravu si. U isti sad vremen ideš u koncu. U pravu si, u pravu si. Ili ga, da se vas kažem, pusti, ne spomni, ništa neko se napusti. Ne znaš da pozni. Završao. Mogu samo ti kažem ustaviti. Normalno, shvati. Nikad, ni zato neću, razumiješ? I eto, samo to shvati. Pogriješila, okej, ali shvati da je to to.